Na moje veliko zadovoljstvo sa nama je danas Ana Pavlović, aktivistkinja ili aktivista EkoCer organizacije. Zašto kontaktiramo Anu? Zato što je Ana neko ko je tu na terenu, neko ko pozna odličnu situaciju na CER-u i neko ko nam može odgovoriti na par izuzetno aktualnih pitanja, ali mislim i podeliti nešto novo i zanimljivo sa nama. Ana, dobar dan i dobro nam došli, ili hvala vam puno što ste izdvojili vreme za nas. Dobar dan i hvala vama što ste me pozvali u vašu emisiju. Kažite nam prvo pitanje, ono to moram da vas pitam, znam da vi nemate puno podataka, ali kakav je vaš osjećaj, evo sad i uopšte vaša neka saznanja, evo sad, cijela Srbija govori odjednom, Rio Tinto odlazi, kakav je vaš komentar po tom pitanju? Pa iskreno rečeno, što se tiče te uredbe i projekta Jada koji je povučen, iskreno rečeno nemam poverenja u vladu Republike Srbije i njihovu odluku da su oni to sada povukli i da će to da ima svoje pravne efekte na celokupan ovaj projekat, iz razloga što mora, kao što objašnjavaju, kao što možemo vidjeti po društvenim mrežama, ali takođe i u emisijama koje objašnjavaju stručnjaci koji se bave pravom, da mora da se sledi taj jedan pravna hronologija kada se radi o poništavanju jednog tako bitnog dokumenta kao što je uredba i kao što je projekat posebne namene za Jadar, za projekat Jadar. Tako da iskreno rečeno nemam neke, sada nisam baš neki veliki optimista i mislim da je to zapravo samo jedna predizborna kampanja vlade Republike Srbije. Nisam optimista vezano za to. Volela bih da nisam u pravu, ali iskreno sve ukazuje na to da verovatno imam dobar osjećaj što se toga tiče, nažalost. Da. Hvala vam puno, a recite mi, da tako kažem, u vašoj zoni, pošto vi niste dole u Jadru, vi ste na CER-u, kakva je situacija na CER-u? Mi se čujemo da oni su dobili odobrenje da idu do Tekiriša, da idu dole do Mačkog kamena, da idu, znači, na neka mesta za koje su mislili da prosto niko neće biti tolika budala da prosto to radi na takvim mestima i na mestima koji su od nekog, da tako kažem, izuzetnog značaja za ovaj narod i okolinu. Da. Pa sada projekat Jadar, inače, on ima svoj severni deo. To je Jadar Sever. Jadar Sever obuhvata deo između Cera i Verka i Brdo i Verka. Australijska kompanija Volt Resource Limited, koja je od prilike pandan Rio Tintu, je preko firme Asena Investments, koju je kupila ovde u Srbiji, ona je praktično ušla u projekat Jadar. I Volt preko Asene je dobio, u stvari treba da dobije, nije još uvek Ministarstvo rudarstva i energetike donelo rešenje, treba da dobije rešenje, da mu se izda rešenje o prikupljanju dokumentacije za geološka istraživanja litijuma i bora na prostoru Jadar Sever. Dakle, prostor, kao što sam rekla, prostor Jadar Sever obuhvata taj deo između Cera i Verka, dakle tu su sela u pitanju Jadarska Lešnica, Joševa, Milina, Trbosilje, Badanja, Sipulja, Pomijača, deo Cera i takođe obuhvata i atar sela Tekeriš. Ono što je najcrnje od svega vezano za upravo značaj te kulturne baštine Republike Srbije koja se nalazi u tom delu,
dakle u delu projekta Jadar Sever, to je što se što je ta granica, severna granica severnog dela Jadar Sever prolazi, obuhvata zapravo i spomen kompleks Cerska bitka u Tekevišu. Oni, kao što sam rekla, još uvek nisu od Ministarstva rudarstva i energetike dobili to, nije im izdato to rešenje, međutim to je na razmatranju u ministarstvu, jer je ASENA prošle godine upravo u aprilu podnela zahtev da dobije saglasnost za geološka istraživanja. Ministarstvo im je izdalo rešenje da, za prikupljanje dokumentacije, međutim ASENA Investment je negde u junu praktično odustala, poništila taj svoj zahtev i ponovo je u julu mesecu podnela novi zahtev Ministarstvu rudarstva i energetike za dobijanje dozvole za geološka istraživanja litijuma i bora na prostoru Jadar Sever. Međutim, u tom sada međuvremenu, kada je ASENA Investment u julu podnela taj zahtev, oni su krenuli i u pregovore sa Volt Resource Limited, tom australijskom kompanijom, za o kupovini praktično ASENA od strane Volta. Evo, 13. januara ove godine i zvanično je Volt ušao preko ASENA u Srbiju, jer je u APR-u promenjena struktura vlasnika što se tiče ASENA Investment. Tako da mi smo dobili u projektu Jadar, mi smo dobili sada i drugog igrača, tako da kažem, a to je kompanija Volt, i koja je isto iz Australije, koja se bavi geološkim istraživanjima i eksploatacijom litijuma, bora, zlata, grafena, čini mi se, i takođe uranijuma. Ono što se sada svi mi bojimo, a to je da u stvari Volt je došao na prostor Jadar Sever, bojimo se toga da je Volt došao na prostor Jadar Sever, ne ono da je, da su litijum i bor samo neki paravan, jer i da je u stvari da oni hoće da, da eksploatišu uranijum. Pošto je Iverak bogat uranijumom, a to je utvrđeno još geološkim istraživanjima iz 1975. godine. Što se tiče opet ostalog dela projekta Jadar i samog prostora zapravo projekta Jadar i ovamo dalje basena Jadar u projektu Jadar, ono što je, mislim, neverovatno za sve, svakako za sve nas, to je što se upravo, što je to prostor fronta Cerske bitke. Dakle, neko je sada odlučio da prostornu celinu koja ima prostornu celinu koja ima karakter kulturno-istorijske prostorne celine od izuzetne važnosti za Republiku Srbiju, mislim na front Cerske bitke, dakle da je pretvori u jalovište i u rudnik. To nijedna država na svetu ne bi uradila sa svojom kulturnom baštinom takvog značaja. Jer sada zamislite jednu Francusku da na prostoru Verdena napravi jalovište i rudnik. To je nezamislivo. Tako da je ovo jednostavno i zločin prema kulturnoj baštini Srbije i prema kulturnom nasleđu Republike Srbije. Mislim, sad kada gledamo sa te strane, a da ne pričam koja je to devastacija plodne jadarske zemlje,
pričamo o 600 hektara i pričamo o 22 sela i o 20.000 ljudi koji će ostati bez, dakle oni treba da se isele odatle. Prema tom prostornom planu kako je kako stoji u njemu. Dakle, oni treba da se isele odatle, 22 sela treba da budu prazna, da bi se, da se isprazne, da bi se na njihovom prostoru napravio rudnik i da bi se napravila jalovište. I to je nešto što je strašno i što je nepojmljivo. Jer nigde na svetu vi nemate da se takvi rudnici litijuma, bora, da se prave u gusto naseljenim područjima na plodnoj zemlji. Oni se prave, ti rudnici su u principu svugde u svetu, u nekim pustinjama i u područjima koja nisu naseljena. Znači, Srbija je jedna od retkih država u svetu koja svoju najplodniju zemlju, gde je od poljoprivrede na godišnjem nivou se inkasira tu negde otprilike oko 50-60 miliona evra. Znači, tu mislim na sve poljoprivredne kulture koje se obrađuju u Jadru i Rađevini. I sada zajedno sa turizmom zamislite vi koji bi to prihod bio za Republiku Srbiju i koliko bi sada 20.000 ljudi koji tamo žive vekovima, dakle njihove porodice žive vekovima, oni bi zaista mogli da žive vrlo lepo i samim tim da od njihovog rada ima koristi i budžet Republike Srbije, a ne da mi za rudnu rentu koja iznosi tu negde između 2-3%, a po rečima Rio Tinta, dakle po onome što stoji kod njih, to je negde između 15-20 miliona evra na godišnjem nivou, dakle mi dajemo najplodniju zemlju u Srbiji, mi dajemo za 20 miliona evra. To je zločin, jednostavno zločin prema tom kraju. I to ne samo, sada da ne pričamo samo, da ne kažem samo, sada Jadar je u fokusu, Jadar je bitan. Mislim i na sve ostale delove Srbije, gde se planira rudnik litijuma, bora i uopšte gde se planiraju rudnici koji nisu planski određeni gde treba da budu. U principu nije rudnik, ne treba nigde da bude, ali mislim na to da nisu planski određena mesta i lokacije, jer se svugde u Srbiji oni rade na područjima koja su plodna. Tako da u principu sad ja sam malo otišla u širinu, ali mislim da nadam se sam uspela da dam odgovor na vaše pitanje. Ne, niste otišli u širinu tamano kako treba. Ljudi moraju da shvate stepen uništavanja. Sve dok ste vi pričali, ja pokušavam se setim svih tih sela, obišao sam većinu, zaista je prosto neverovatno, evo ja se pridružujem i ja ne mogu uopšte da shvatim da neko priča ovamo, slavi se, ne znam, Prvi svjetski rat, naše pobede, heroji, žrtve, a onda ode šmrta vladani, kako se zove, prekopavaš tamo gde je maltene svaki santimetar natopljen srpskom krvlju, gde se zemlja branila i tako da. Ne, to prosto zaista prvo to, a onda to što ste rekli, to je izuzetno plodna zemlja i da vi nešto dajete što je četiri puta više, za četiri puta manje i da pritom 20 od ovoga živi 20.000 ljudi, a ovako će da živi u vrglave 2.000 ljudi. Šta ste s onih 18.000? Mislim, vrlo, da. Nikakva logika ne postoji, moram da priznam. U celoj priči ne postoji apsolutno nikakva logika, jer u redu je da se dobijate tu milijarde i milijarde, ali mislim, ni to nije, ali ajde da kažeš, on postoji neko ekonomsko predanje, ali ovo je meni lično neshvatljivo, moram da priznam. Jeste, jer mislim, sada oni koji nisu bili recimo u tom kraju, pa sada vizualno ne mogu da
da odrede tačno da li je to front cerske bitke ili nije. Dakle, samo pogledajte, samo uzmite, samo neka uzmu kartu i neka pogledaju deo područje između Cera, planine Cer i planine Gučevo. Eto. To je front Cerske bitke, jednog dela, tog dela Cerske bitke i to vam je područje na kojem treba da se radi rud, koje je određeno za projekat Jadar i koje se pruža sve do Zavlake i Kruplje. Tako da, mislim, sada vizualno, mislim da se sada malo možda lakše, onako mogu ljudi lakše da shvate o čemu se radi. Dakle, s jedne strane Drina, sa ove dve strane, sa jedne strane Cer, sa druge strane Gučevo i sa četvrte strane vam je granica tamo dole Krupanj, Zabok. Tako da je to sve front Cerske bitke, a to glavno obeležje, centralno obeležje Cerske bitke je spomen kompleks Cerska bitka u Teherišu, to svi znamo. I to je, njega su, taj spomen kompleks su sagradili saborci cerskih junaka. Da bi se zahvalili svojim saborcima, svojim drugovima iz cerske bitke, cerskim junacima i da bi izrazili ponos za to što su oni učinili za srpski narod u toku cerske bitke. Znači, vi sada ponos jedan deo države koji predstavlja ponos jedne države, jednostavno to se pretvara u jalovište i kokove. To ne sme da se dozvoli. Nipošto ne sme da se dozvoli. Kao što rekao, zamislite u Francuskoj Verdenu da neko to preore i da, ne preore, nego prekopa, Bože ja preore, da prekopa i da pretvori u jalovište i kopove. Pa su Francuzi bi digli revoluciju. Tako da je to. Kako mi da to zaustavimo i šta treba uraditi? Evo, imali smo posle prve ove blokade, proglašena je pobeda, šta god to bilo. Sami ste izrazili sumnju, ja sam isto stanovio što to još uvek nismo pobedili, da je ovo samo jedna fina igranka. Da. Šta mislite vi, kako bi to moglo da se spreči? Pa jednostavno, prvo moraju, izvinite, Ništa. protest i dalje, jer očigledno je da se na pritisak reaguje. Mislim, da oni na pritisak reaguju. Protesti, zatim tu pre svega sada sa pravne strane moraju da se uključe izuzetni pravni stručnjaci, koji će da definišu i sastave te i zahteve i odredbe kako treba da glase i da se to sve preda vladi Republike Srbije, da se preda, da vlada preda Skupštini, da se to usvoji, da mislim, dakle mora da se ide pravnim putem da bi to moglo da se implementira. To da se razumemo. Znači mora da ide pravnim putem, ali takođe uporedo sa tim pravnim putem mora da idu i protesti, mora da ide i pritisak javnosti. I o tome treba što više da se piše i da što više da se priča kako kod nas, tako i u svetu. Mislim, jednostavno ljudi moraju da postanu svesni da sada je projekat Jadar u pitanju, sada su Jadar i Rađevine u pitanju. Sutra će biti u pitanju, već je u pitanju, istočna Srbija. Mislim i ovamo dalje, Dobrinja, jug Srbije, centralni deo Srbije, mislim jednostavno cela Srbija je u pitanju. Ovo je jednostavno izašlo sada ovako u fokus, došlo je u fokus zbog Rio Tinta i što radi se o tome što ako se pusti Rio Tinto da uđe u Srbiju i da kopa litijum i bor,
onda jednostavno to su otvorena vrata i za ostale kompanije. Mislim, zbog toga je sada fokus na Jadru, ali svakako ta borba i taj način, to je upravo ovo što sam rekao. Jednostavno moraju da se angažuju i da svoj maksimum i da se pridruže advokatima koji već rade na definisanju tih ured, sada tih zahteva koji se upućuju Vladi Republike Srbije. Moraju da se uključe i eminentni pravni stručnjaci, advokatske kancelarije, advokati, jer jednostavno mi aktivisti koji se bavimo ovim problemima na lokalu, mislim ima nas iz raznih struka, ja sam recimo iz turizma, ja nisam advokat i nisam stručnjak za taj deo. I ja konsultujem advokate, nisam pravnik, i ja konsultujem advokate naravno i pravnike, kada treba nešto da se koncept neki da se napravi za neki zahtev ili nešto, ali svakako svi eminentni pravnici i stručnjaci i advokati moraju da se uključe u ovo. I moraju da i oni daju svoj doprinos svemu ovom. A To je kažete moj apel njima. da li imate nekoga da vam se već priključuje advokata ili da ih pozovemo da vam se priključe? Pa da vam kažem, ja imam ovde prijatelja advokata u Šapcu sa kojim sam u kontaktu, ali svakako dobro bi došla pomoć i više njih koji su opet za to ekološko pravo, koji su za to, koji se tim bave, i koji su već ušli u tu tematiku. Kada su u pitanju ova geološka istraživanja i sada svi ti zakoni, uredbe, članovi i tako dalje. Mislim, dobro bi došla pomoć, svakako. Kažite nam, Ana, kakvi su impulsi sa strane, od komšija, znači preko reke, da li su oni spremni da pomognu ili prosto samo posmatraju šta se događa? Da li imate neka saznanja po tom pitanju? Pa znate šta, ja sam prošle subote bila na protestu na graničnom prelazu Trbušnica i videla sam da je bilo i iz Bosne, to jest Republike Srpske, koji su došli na protest. Tako da nisu ni oni baš imuni na sve to, jer prvo i kod njih isto. I oni imaju problem sa tim da se i kod njih kreće sa geološkim istraživanjima. A takođe, mislim, taj rudnik ako se otvori, ja mislim, sigurno se neće otvoriti jer svi radimo na tome, ali uvek postoji to ali, ako se on realizuje, neće biti dobro ni za koga. Jer prvo što znamo da te štetne čestice materije koje odlaze u vazduh, dakle one idu 100 km u prečnik, odnosi ih vetar i tako dalje. Mislim, to područje projekta Jadar, ono je udaljeno od Drine, taj krajnji deo je udaljen od Drine što se tiče rudnika, nekih možda 15 kilometara, a direktno je Drina ugrožena zbog reke Jadar koja se planira da se koristi za ispiranje rude. Mislim, sad ukratko ono. Tako da svakako i oni su ugroženi svim ovim i oni su svakako ima odziva i od njih. Što se tiče ovde problema sa kojima se mi sada trenutno ovde borimo u Srbiji. Kažite mi, vi organizujete proteste, je li još uvek traju protesti u Šapcu i kakva je sad situacija, ili sad ste malo zatišje pa se spremaju novi? Šta se događa konkretno na terenu? Ja mislim, ja kod CER, ja ne organizujemo proteste, ali učestvujem. Ne, da, pogrešno se izrazio, znam, mislio sam u regionu tu sad. Učestvujem u protestima, priključujemo se protestima.
bila sam i na ovim protestima ovde i na mostu i u Šapcu kad su bili. Bila sam i to kad je bilo na graničnom prelazu u prošlu subotu i danas eto, u Loznici je taj protest. Suma sumarum svega što bih ja rekla, nisam mogla tamo da odem jer opet sad naravno ono što mi dozvoli i posao i ostale obaveze, ja svakako isprati sve. Tako da u principu podržavam svakako, podržavam uvek sve proteste svugde, tamo gde imam vremena, gde mogu da stignem, ja odem, ali svakako podržavam sve aktiviste u Srbiji u njihovim zahtevima. Znači ono što mnogo ljudi ne zna, to je da se protesti nastavljaju, oni da. Jednostavno nama je to skrajnuto, da tako kažem, da, da li slučajno ili namerno, prosudite sami, ali u svakom slučaju kada je bilo potrebno da se to prati, ljudi su to pratili, kamere su bile tamo, sad odjednom to više nikog ne zanima, ali problem je ostao. I kao što smo čuli, problem se širi i obuhvata sve, kako da kažem, sve luđi i luđi. Znači sad su načeli cijeli, ja ne znam, mislim, nemam ideje gde se može to završiti, ali poznajući ove bezmozgoviće, moglo bi daleko da ode. Treba da se borimo za zdravu životnu okolinu. Treba da se borimo protiv rudnika litijuma i bora. To zeleno rudarenje, zeleni rudnici i tako dalje, mislim, to je što se tiče litijuma i bora, to je glupost. Svakako treba da se, znate, postoji, mi imamo u turizmu prostornu prekvalifikaciju, izraz prostorna prekvalifikacija za jedno područje koje treba sada da se razvija, pa recimo ne ide recimo industrija, to područje se prostorno prekvalifikuje u turizam. Tako i mi treba da se prostorno, da se područje prostorno prekvalifikuju na turizam i svakako poljoprivredu i da se krene sa tim i Srbija, verujte mi, može da živi od poljoprivrede i turizma. Naravno, ne treba zatvoriti i zapostaviti ostale privredne grane, ali svakako treba ići u korak sa vremenom, a niko ne ide više na to da se, ne znam, teška industrija i tako dalje po svetu da se to otvara, nego se gleda da se to ograničava, a da se upravo razvijaju poljoprivreda i turizam. I jedno pitanje za kraj, vi ste turistički vodiči, vi zapravo vodite upravo po ovim krajevima koje sad ste spominjali. Yes. Kažite mi, koliko dugo vi to radite? 10 godina. Pa da li postoji neka paralela, da li mogli da postavimo, znači recimo konkretno sam izgled prirode, da li se osjeća to razlika od trenutka kad ste vi krenuli pre 10 godina do danas, srazmerno tome da su bila ta istraživanja, da jednostavno da li ima neke promene u prirodi za ovo vreme, da ste vi primetili? Pa sad da vam kažem, što se Cera tiče, tamo još uvijek nisu, kao što sam rekla, još uvijek nisu počela ta geološka istraživanja u tom delu između Cera i Verka. Što se toga tiče, dakle, tu se ne osjeća, ali ljudi su svakako više na peti zbog toga, stanovnici tog dela. A priroda još uvijek zbog toga ne trpi, nadamo se i da neće. Međutim, vi kada krenete od Tekiriša preko Zavlake ka recimo Loznici, vidite kako vidite. Jer tamo su vam Gornje Nedeljice, Brezjak, vi prolazite kroz ta mesta i vidite srušene kuće koje je kupio Rio Tinto. I gde su vlasnici skinuli krov, ili vlasnici ili Rio Tinto, gde su skinuli krove, prozore i to izgleda bukvalno kao ratna zona. Tako da svakako se vidi u tom delu.
što se tiče cera i ovog dela, to se još uvek ne vidi, ali što se tiče jadra i rađevine, to se vidi i tekako. I osjeća se. I naravno tamo su bušoci. Tako da, da, svakako se vidi u tom delu. Ana, hvala vam puno na priči koju ste podijelili sa nama. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Nadamo se da ćete istrajati u vašoj borbi i da ćete pobediti. Nadam se da će Srbija stati za vas, jer jednostavno, ukoliko ne spasimo to što se spasiti može, ni nama neće biti opstanka. I ja se nadam da ćemo uspeti sa svim ovim aktivistima i ekološkim udruženjima u Jadru koji se zaista bore lavovski, to su sa štitimo Jadar i rađevinu, ne damo Jadar. Pakt SEOS sada koji se pridružio. Dakle, nadamo se svi da će svi zajedno da ćemo uspeti, pošto sam ja na Ceru i ovamo dole za Cer i Verak, mislim tu sam, to pratim najviše. Dakle, nadam se da ćemo svi uspeti zajedno da što kažu, oteramo Rio Tinto i vratimo Srbiju Srbiji, što se tiče prirode.